A pa ja snimam, nisam ni znala da snimam. Snima, piše rec. Rec. Uzimaj, evo ti dozda, evo. Ćao! Sad je 12 prošlo. Vidiš što je lepo, ovo sve se sija. Pršti, pršti, bela staza. Evo deda mraza. Pale deca, deda mraza. A imaš ove fora da ih... Sija je. Evo sad ću ti pomijeti. Daj meni još prskalice. Ja sam postala prskalice, ja ne volim se ova gola. Pršti, pršti, bela staza, jedu deca, deda mraza. Jedu, jel' tako? Jedu, deca, deda mraza. Jedu, deca, jedu. Nije mnogo će. Nisi snimala kad smo imali one super vatromete, sad smo... Nisam znala da imamo kameru. Eto, ili imamo još pčelice? Pčelice, pčelice, to je prava stvar. Matej! Voli! Kako si? Dobro! Koliko si bacio tih petardetina? 500! Samo da kažem nešto. Mene niko neće da slika. Nikad. Ja sad moram sama da se slikam, jer niko neće da me slika. I ja ću sad da se sve vreme slikam. Sa svima, sama, sa sobom, sa svima, sa Anom, sa Tečom. Ja volim da se slikam. Evo, deca jedu petarde. Evo, deca jedu petarde. Ajde. Ajmo. Ajmo. Evo, deca jedemo petarde. Da li su al dente? Upaljene, bre. Da li su al dente? Moje uši ovo neće. To je bio neki vrti taksi. Danijela. Ajde sad, deca, uzmite po ove ovdje da vam snima Marija s ovim. Šta da uzmem? S ovim, ove uzmem. Ajde. Uzmite ove, sredite ih. Pućka se. E, sad ćemo se poričemo, ti ćeš da snimaš kako. Ajde, pućkamo. Ajde, vas snima pućka. Hoću ja da se snima. Meni niko neće snima. Ove, ti uzmijem. Evo, Marija. Šta kažeš? Slikaj se sama. Evo, sad ću s tobom malo da se slikam. Valjda smo se zajedno slikale. Da. Tako. Super. Super. Da izdepam ovo. Op, juš, to je ružno. Nemoj ti. Tako, sami tu mutiće, drži ovu, drži, evo ti. Ajde, eksplodiraj petardo. Pukni petardo. Sviđa mi se, Zokijeva taktika je najbolja. Da? Da, govori tiho i nosi petardu sa sobom. To je ta čuvena. O Bože. O Bože. O Bože, pa bataj malo dalje, bre. Evo, tu sam ja. Bliže, jevi ga. Neće ugasiti se, zato bacam bliže. Neko pukne, neka, neće. Idi u pičku materinu. Drži. Meni. Ana mi se ne vidi. Ana, priđi malo mu... Eto. Ajmo svi u kantu. Po Harry Potter. Ja, ja. Gdje je to pot?
fotoaparat? Pojma nemam, baš je zgodan. Rašo, je li to tvoj fotoaparat? Ja sam pokupila, videla sam piše Canon, to je naš. Po kanonu. Ti bi bio nego vaš. Piše Canon, jebem u materi. Da. A ima neko upalj. Pa nema, poteli ste mi sve upaljače. Evo ga. Kao što se vidi iz priloženja.